i da padne jedan zid, ajde, padat će svi. Ne verujem ja Neši. Moram pitam arhitektu gdje je prozor. Jel ti možda znaš slučajno koliki nam je parapet u dnevnom boravku gdje su oni uzani prozori? Nemamo parapet. Pa to sam ja rekao. Nešo, čitaš pogrešno. Ljudi moji, propašću načisto. Ljudi, opet iznenađenja. Evo sad upravo dolazi mi geometar. I sad zove me Radovan pre... Koliko? Dobro, zvao me, ima jedno sat i po sigurno. Stiže, kaže, geometar, bla bla bla. Sad ću da ga zovem da vidim dokle je stigo. Ja predajem pazar u banci, majstori danas ne rade i onda trči. Brzo sve da završi šta si splanirao, jer posle kasno neću moći i onda on stiže i tako dalje. Sad ću ga zovem da vidim dokle je stigo. Alo? Dokle je stigo, braćalo? Evo me templju. Evo, ajde, stižem, ne, hoš me sačekati? Ajde, čekam te, čoveče. Pa imaš vremena? Imam, ajde. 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 Eto, ljudi, ne vredi. Ne znam kad će u ovom životu ova trka prestati, brate. Kad ću jednom moći opušteno da nešto uradi. Znači, uvijek neka frka. Ne kažem ja, okej, je super, bolje, nek dođu ljudi, otrašavam obaveze, sve se slažem što se toga tiče. Ali, a će jednom frka prestati. Znači, da li može nešto u životu se odradi na miru, staloženo, lagano, opušteno? Znači, to mi nikad neće biti jasno. Da li to može ikada da se postigne? Sve je nešto na gužu, sve je nešto na oruk. Kako se to kaže, kao da otimaš nešto. Bukvalno je tako, majke mi. Ako ništa drugo, kao da otimaš vreme. Druže, preverio. Moj. Šta sad snimam? Sve u bocu. Dobro, a? Da. Odlično. Ček, ti dam drugi mikrofon, što časkam malo, da ručamo nešto. Ja nisam jeo ništa. Ajmo. Ček, samo sekund. Ljudi, a sad meni kažete, ja njemu uopšte da verujem, brate. Šta ako on uopšte nije merio? Kaže, u bocu, dobro je, ja dođem tamo nešto predam, ono brate. Vidi, ja dajem ili on došao zbog ručka? Ja dajem svoj pečat, tako da ja odgovaram za ova verenja. A gdje je pečat? Tako da šta god sam izmerio, to je što je. A gdje je pečat? A on došao izgleda zbog ručka. Pa, to se valjda podrazumeva. Pa ljudi moji, nekad su za geometra vola pravili sad jedan ručak u restoranu, neće čovjek da se pomuči, da ispeče nešto lepo ovdje, da me dočeka ko gospodina. Nije me ni dočekao, nekad su geometra cijela ulica čekala dođe, sad on nije ni dočekao, ja će me kupi jednim ručkom. Pa druže. A čekaj, nekad je geometar razvlačio panjkiku, bajo, nije imao GPS, a to ne računa, to je zaboravio. Valjda je ovo sad bolje. Valjda lakše. Pa ako je lakše, nema ni vola. Idemo na rezancu. Ajde, idemo, upadaj. Iako sam ubeđivao majstre da ne radimo jer je mraz, ipak su oni pobedili. Šta ste mislili da to može drugačije? Ne može... Rekao sam im svakako da kupe mrazol, da ubacimo lepo u vodu, kad budemo mešali lepak za ove naše blokove, da ne bi smrzo i da ne bi posle, znate kako to bude na proleće, možeš bukvalno da vodu skineš, sve ostaje, sve zasebno ostaje, blok gore, blok dole, malter u sredini, sve bukvalno ostaje zasebno, kao kad rasturite neki burger, na primjer. Eto, i rekao sam im da to kupe, evo da sad je 8 sati, malo kasnim, jer sam morao nešto da odvezem jutros, inače je -2. Hoće ljudi da rade, eto, da ne ispadne da sam ja njih teram da rade po zimi, brate. Eto, oni teraju mene da izlazim.
Ludi ljudi načisto. Šta ćeš? Što je lepo kad je mraz, brate, nema blata. Jel da? Jeli, brate? Kad je mraz, nema blata, vi kao gospodin čovjek, brate, u patikicama. A zato prsti. Ko se krsti? Dobro jutro. Ćao, brate. Kako si? Evo mi loško tebe. Pa radimo loše, a zato polako. Nek dignemo 5 redova, 6 redova. Ma dijete digni kako hoćeš. Da. Jer ako digneš 3 metra, druže, dune vetar, pogotovo ovdje u Banovcima. A dobre, strašno bre. Posle ne može samo raščisti šuta. A da. Nije što, i da padne jedan zid, ajde, padat će svi. Svi. To ljudi ne znaju, brate, to, ja sam gledao na mjestima gdje padaju to zidovi od vetra. A šta, ti ćeš tih 6 redi dozidaš danas sutra? Možda i danas. Nema mnogo. Dobro, vidjet ćemo. Da vidimo kako ide prvo, nismo... Gazda, dobro jutro! Kako si, brate? Nema zime? Nema dijete, zime samo za golače. Nema dijete, ja mlađi od tebe, da, pravo si. Kakva crna zima, brate. Nema bolje gazde u okolini Beograda. Jo, čuti, nemoj, molim te. A gdje je Neša? A Neša nije s vama? Nije Neša tu. Pa jesi uzao mrazov? Jesam bre. Pa viš da je zima. A javi se sad ako smiješ. Na radnom mjestu sam, kaži, ne smijem da pričam. Kaži, Kojica? kaži. Ne smijem da pričam, kaži. Samo smije da te ponije. Ja jesam. Dva ću te, ne, gazda ne da se priča, hajde. Jel to žena, brat? A? Jel to žena? Juk, bre, kaže, ju, ko je taj gazda? Kaže, onda čuti radi. Ja sam rekao da ne može da se radi. Ovo je mučenje, ovo ti nije rad, brate. Bravo, šefe. A posle, rekao sam u kameru, gledaj tamo kaži. Znači oni su rekli da se radi, a ne ja. Jeste. Da ne bude ja teram ljude po ovom Zato što mrazu. njemu ne trebaju pare, nama trebaju. Pare, šta su pare problem? Ja kad nešto nema, meni nije problem. Pa ja. Meni je problem kad ima. Ljudi, lajkujte video ako vam se sviđa, brate, ako je sve ono kako treba, mislim ako radimo posao kako treba, ja se nadam da radimo i trudit ćemo se da tako ostane. I obavezno se pretplatite na kanal, znači nemojte to da zaboravite, brate, znate koliko to meni znači, a verujem da znači i vama ovi naši videi da vi otpratite ceo proces. Jeli Nešo? Jel ovaj blok nema otpada, A? Samo da ima falc. Bilo bi još bolje. Ja razmišljam, majke mi te poprečne da uzem purpenu, brate. Viš, ovdje ti je dobro uzmeš purpenu. Aj, može li da uskoči tamo? Može. A lakše ti je seci? Ne može. Još, a? A, još. Nije, lakše ti je uzmi bre, daj, uzmi jedan veći prepolovi na pola, brate. Baš nezgodna dimenzija. Imao sam ja rende ono, ček da ti donese, stani. Pa daj ako ima. Znaš, imao sam rende, sačkaj. Evo ti, rende. Ne mogu svojime da rende. Kako ne može? Sa ime nema šanse. Da ga napravi fabrički bude. Nego je mokar pa se lepi izgleda. Za rende. Ka Nešo? Da ga probaš? Da. Još? Ne nabiješ na sivo. Daj meni. Idi, begaj ranije leži.
Nema kada je bio tu. Sad uzmi veći blok i seci na 2 puta i miran si, brate. Da ti ne ostaje ovako mala rupa. A da, tu neće ti ostane zašto si isekao već. Ali nemoj tu poprečnu, nemoj zatvarati je, znaš, Nele? Tu. To ću da naduvam ja purpenom, brate. Bolje da naduvam purpenom nego da stavljamo malter taj. Neko ostane rupa, ništa ne smeta. Nego ne znam ni da li može sad purpena po mrazu, neće ona ni da stegne. Ništa ne zatežem ja samo guram napred i nazad. Ja ne bi mogao onako da ga kon. A nemaš struku za to. A nije nego ti, znaš kako ga on sitno je, ko zečić. Tako. Moram tako. Provuci ga. Jel ovdje? Ne, pa ovdje bolje. vadim puno iz njega ako teram do kraja. A s ovima ne. Pa iste su veličine zubi. Tanji malo. Zato. Jel ja ga tu donesem Šta tanji na isti? meru? Isti Nije isti. Kako Onda ni? budu. Ovi su tanki, a ovdje su debljini. Isti čoveč. Vidiš pa je debljina ovdje. A dobro, debljina, da. Ovdje nema. Znaš. Svaki Pa drugi. tu se pojeli, sad si sekao. Sigurno. Bilo bi to brzo, samo da je bansek. Da vidi ti s bačkom ako ima neki bansek ili onu testeru. Lisića. Jeste. Ima. Pa to, Ima. Ja mislim da je i doneo tu. pa to ti kažem. Testero, motornom testero. Si vidio ti kako se ovo seće motornom? Pa to leti ko u sirće. Ko u sir, što kaže. Još kad bi ovaj peca znao da radi armaturu, pa to bilo milina. Ja ne bi imao nikak... Samo fali. Pa početak i kraj. Pola metra gore dole. To nije ništa, brate, to je dozvoljeno građevina. Pola metra. Šta je pola metara? Ja, nema peco, jesi sposoban, ne. Samo da si ubao pozicije armature, bilo bi mnogo lakše. Kako ubao bi? To što je Žika, statika, Top. nacrtao. To je peca u radeo. Sam ja uradeo. Ali nisam namazao ceresi, ja sam zaboravio. Pa to pre toga mazimo. A? Prebetoniranje. Znam, ali trebao sam prije nego što stavite to, ne. Pa isti da mi predgicom. Ajde, ko će zaići tu? Pa ja ću to da prospem, more. Prosto samo, brate. Imaš onaj sprej? Neću sprej, Ono, odo da kupim. Dajmo kamerman, brate, da kupimo, zaboravio sam. Jalo, zamrznut ću ti. Neće sad betonirati to. Pa ti ćeš da šaluješ, druže, kako? Da šali dok ne ozidam, oci. Kad on sve ozida i kako mi zatvaramo, ti namažeš, razumeš? Džabe ti sad, znači ti smrznamo. Jeli, Peco? A jel idu ovdje šipke gore? Ide nastavak. Aha. Ne možda ga nabaciti. Pa znam, pretpostavio sam. Brate, ali je armatura, ali je gvožđe, ali je ludilo, brate. Šta je ovo, ljudi moji? Ovo nigde ne postoji. Ne može dalje. Ali je dobro, brate. Pa jel vam podiže ove velike stubove sa... Ili ste ručno? Koji? Ručno? Ručno? Svaka vam čast, brate. More ti iz Prijepolja. Priboja, odakle si već? Pa nemam ja ovdje prozor, nisam tu planirao prozor. Ali... Roki, nemoj... 90 parapet, sad sam upravo rekao. Prozor. Ja mislim da prozor ide od poda. Ne, parapet piše. Ima, piše, dobro. Nemoj da me... Neću da te... Eto ga, prozor. A čudo je ostala tako visoko prozor. Ja sam mislio da ide od poda. Kamerman. Ne vjerujem ja Neši. Moram pitam arhitektu gdje je prozor.
ako se javi uopšte. Na ovom mrazu spava 100%. Halo? Jedno samo pitanje. Da. Jel ti možda znaš slučajno koliki nam je parapet u dnevnom boravku gdje su oni uzani prozori? U dnevnom boravku parapet? Da. Nemamo parapet. Pa to sam i ja rekao. Nema parapeta, brate. Ide prozor do poda, ali tako? Da. Nema parapeta. Nešto čitaš pogrešno. Ljudi moji, propašću načisto. Joj, kuku meni. Šta je bilo? A zazidali 3 reda. Super. Ne, šta sam rekao? Valjda ja znam šta smo crtali, brate, nisam prsko. Uglavnom prozor ide do poda. To znam 100%. To sam se iznenadio kad Neša reče 90. I onda razmišljam ružno mi, brate, ne sviđa mi se. Odlično, ma nije ništa strašno, brate. Ne, nemoj ništa dirati, samo... Neće, posle će se useče, samo da se vidi gdje je. To, posle će se oseče, a i ovaj donji nek ostane, jer ne znam koliko će mi doći pod ovdje, znaš, da ne idem na pod. To je to. Ne može bez problema, ja mislim nije ni jedan dan bio, brate. Evo, kamerman neka kaže, čekaj. Kamerman neka kaže, mislim, jedan dan nije bio da nismo imali jedan problem. Sve je bilo bez problema. Brate. Kaznit ću te. Znači, nemoj da me... Brate, a svaki dan je bila neka frka. Aj, joj, zamalo dostane bez prozora, bože. Zamalo bez prozora dostane. Šta će? A tebi se osladilo dugačak zid, daj, Rokaj, Mićo, a? Ne, nema veze, gledaj. Super je što si radio prvi red. Isjećemo ova 2 reda, nije bitno. Ovo gore nastavi sad, samo izračunaj do treba. To je mene zbunio. Mislim da je parapet. Ma to nebitno, bre, opusti se. Ma šta je, čovječe, šta ti je, ima i viška blokova. Sad me snimaš tu. Ma Silkapor je dao blokova, ima viška, brate, nije problem, bre. Ljudi su uvijek poslali više, valjda, nadam se. Još kad dođemo do kraja, onda ćemo vidjeti da li će biti više. Super, viš kako mi jedna situacija ulepša video, odmah. Odmah sam happy, brate, imam šta snimam. Nema, ja sam se skočanio, druže, ove starke su ladne, ne znam koji sam i đavo i obuku. A gdje je ovdje pečat? Šta ti treba, samo reći? Olovka mi treba. Marker, olovka, šta ti? Olovka. Olovka? Da. Obeležde. A dobro? Sam. Uzi veću da se ovako, nemojte malo. Ne treba mi već, ajde. Celu? Tako, to. Nisam baš precizno, ali ne veze, dobro. Eto, Šta je to? jeste. To je otvornik, ja? Pa ovo je prozor za zidali. A super, nema veze, bolje. Zidaj koga je sve puni be. Isjećamo to tu kad bude. Ima i tamo otvor neki. I onda u ćošku, da. Ja se čudim, brate. Rekao, šta će mi prozor odavde gore uzani, onaj ne ide, brate, nije lepo. Lepše valjda onaj uzani prozor kad ide do poda skroz. I vidiš. Napišite mi neki komentar ispod kako vam izgleda ovo što radimo. Da li se ovo vama sviđa, brate, ili imate neko pitanje, bilo šta, znači slobodno ubacite ispod, znači nemam nikakvih problema. Sad snimi. Stani ovdje. Sad snimaj, sad da ga sušim. To sam teo. Eto ga, prozor. Odlično, to sam teo, to mi bio merak da radim. Clickbait. Nego? Poslije da kažeš kako si strov. Nemoj da mi stojiš, molim te. Znači, nije ovo... Ajmo, šnel! Ajoj, brate. Znaš kako prijam kad se razradiš. Ovo Neša miluje, ovaj lepak.
Fino, polako. Ali, Nele, plače ti zid ovdje, ej. Šta ja da mu radim? Sad je ko ovaj rebrasti čips. Joj, Roki. Nisam te... Znači ja idem kući. Sam čovjeku ovo za konac. Nisam, ajde, vidiš, ispravio, čuti. Dobro. Ide ovdje 18 cm, 19 od zemlje. Ali nećemo ovo dirati, kad se uradi košuljica, uradi sve, onda se to seče, stavi se prozor. Ili prije stavljanja prozora se seče tačno koliko treba. Aj joj, brate, zaledio se. Znači, prsti su mi na nogama, ja mislim da su crni, ono kao u onim partizanskim filmovima, kad idu tamo po Kozari, gdje već idu, nemam pojma. Ovi digoše sve. Šta će sutra raditi? Majstori opet traže nekog materijala vazda. Ne znam ni sam više šta im treba. Treba im neki žileti opet za ono, kako se zove, šalovanje, žica, distanceri, neki čuda. Ja sad to da uzmem. Sutra ujutru to da im povezem. Ne znam šta vam kažem, lajkujte, zapratite i vidite, ako vas bilo šta interesuje, pišite u komentarima. Odgovaram, znači ono bukvalno svako večer sednem pomalo, odgovorim koliko mogu da stignem. Ljudi, hvala vam na gledanju, sljedeći video ide za 7 dana, a prethodni možete vidjeti ovdje, tu je na kanalu, ceo serijal ide, vozi svaki subote u 18 časova, vidimo se, čao!